Ćao svima, na kanalu Lipsy Pop. Danas radimo paketić za Cvitu. Stavljamo ime, stavljamo tragicu parfema da je miriši paketić. Uzimamo jednu žlicu je naručila. Uzimamo 3 šminka seta, od svakog jedno različito. Ovo se može objesiti, ovo su neke kremice, a ovo su isto labela kao ovo što se može objesiti na torbu ili di. Uzimamo jedan blokčić, uzet ćemo je na zelenog pasića, to je plavog. Uzet ćemo jedan Beautiful paketić. Ljubičasti unutra je dobila gumicu i češalj. Uzet ćemo jedan set za školu. 2 drugačije vrste. Uzet ćemo 2 rukavice, roze mačkice. Jedno ogledalce, zapakirano je pa se baš ne vidi kako izgleda. Jedne male stikere ili blokčiće. Jedan tabac squishy. Jedan rajf. Delica je prazna. Ovo je sad dajem za poklon, onako pošto smo htjeli da dobije neki poklončić. Jednu gumicu, beauty blendere, rašpice, gumicu za brisanje i najavljite koji će u mraku. Ćao svima!